Hi, creators. I'm Tate, and in this Based on a sec. Based on a sec. Based on a sec. Based on a sec. Ajmo, Johnny, kreći. Evo. Paži, hvala. Paži, hvala. Hvala, bebi. Je, to moraš da se umiljavaš da je mogo dotu večeras digim. Ne moraš, nego mi donela tri. Aja. Šta je ovo, bebi? Da se umiljavaš da je mogo dotu večeras digim. Ne moraš, nego mi donela tri. Ti. Pa sve se čujem. Šta je ovo, bebi? Da se umiljavaš da je mogo dotu večeras digim. Neće, boga mi. Au, brate. A druže, dobar ti opis streama, igraš Dotu i piši ti CSGO klasa. A buras, to sad dojde promenima, nikako da uđe. Hi creators, I'm Tate, and in this... Jebem ti mamu, Irak. Amen. Mislim da moraš sve da prekineš ceo stream, pa onda... Nema da, evo ga, našao. Au, dobar opis, dobar opis. E sad. Gdje opis? Nisam, brat. A uđi. Ali PUG nije PUB, nego PUG Games. PUG.
Druže, šta je ovo? Zabilo mi igricu, no, zvariš? Ne mogu. Moram da izađem. Mislim, ne iz gejma, nego moram da restartujem. Ajde, pa... Smo dali li Radiant, šta smo? Druž, lik, ne znam, koje strane igramo, da? Čekaj, brati, gledam u telefon, Radiant smo. Pa ko je tak, ko je... Čuš, što volim ovako kad se zapuca Dota. Još ko je neki retard rolova, lose mid. I close the program, druž, ajde. Družaj, nemojte me mračiti, da. Je li ima neko SD uzu midi, jeste, jel da? Nije niko. No, joj, reci tamo igram ja Arka Vrdena, nemoj da pikuju ništa. Hvalim. Koji? Ko? Druže, na YouTube, dobit ću vam banan. Druže moj, šta ti je jebo, sad će znat da je peđa. Ljubavi, ko te gle... Druž, ušte kaj, na YouTube. Burad. Daj Ivana, druž. Dobit ću vam banan dok se rekonektujem, druže. Druže, veruš da sam popio 2 litre vode kako sam došao kući. To je dobro. Ejo. To je limbokira ću da igram, sad ću da im. To je brata sukre. A? A sukre bre, ovaj Rajko piše, kaže mogu sačekati jebogati. A ovaj pera koliko je dosad, znači blokirat ću ga na Viberu ku nemci. A gura za ono, bada se. Je Lembera uzo? Sad ćeš da plačeš. Ajoj bože, šta ćemo ići mi do ovoga jebote sunce? Svi. Ne, ne znam šta da igramo, sve bi Shadow Fiend na kraju uzo, ne bolje. Znaš, nisam pametan šta da igram mi do ovoga. Igro bi Arka, ali nije ovdje našto specijalno. Ja moram poslati. E, igrat ćemo Vokera. Druže, ove... Ovaj Mortal, one ruke, brate, tamo... Svi kontam pašta cijena da kupim, brate, a one samo rastu, jebim ti... Joj, kad bi nekako... Druže, kako će oni ovo da lenio? Šta je, šta je ovo? Ne znam, bude. Da smo krenuli? Pa evo sad. Mi je u draft jako retardiran, ja ne znam, ja mislim da bi ovo trebali da dobijemo, brate, ne znam kako će ovo, mislim da će igrati Gyrocopter i Viper offlane, ne znam, ne znam, nekako mi jako retardiran je. Znači, šta drugo mogu da igraju, brate, mislim, ne znam. Jednako, ovaj retard nije gledao Miraclea pa da mi igra support Embera, znači, jedino to može igrati.
Plać se subscribe-ovo, idemo, geroj! I Rus, evo ga Rus iz kuma mi se subscribe-ovo. Ljubi, brat. E sad zemo krdemo! Evo mi onaj Topsonov, ali ne koristim. A kak' je? Sad te budem, Telanu bacio prvi game danas, ja Invoker odmah uzim. Buraz imen je prvi game da. Ajde, odjebite! Uzit će im runu, druže, dok se oni udaraju. Pa znao sam, tačno sam znao. Jednu runu nećemo uzeti, znaš? Uzeo je tata, brate. Uzeli smo obe gore. Good job, my friend Windranger. You are professional player. Prođeše mi kripovi. Jebem ti mater u pizdu, ja. Žoric. Ajde, ajde. Jonas, si tu? Da, da. Ja sam čuo, brate, kao da je... A to se subscribe-uju, pa čuješ taj zvuk. Dobar, mali, dobar. Heroj. Ja nju gurnem između drva, pa ovo ima nek.
Znači, lik mi je preživeo na ništa, brate, na ništa. Sam na moju glupost mi je preživeo lik. Ne znam samo šta je imao. Bravo, bravo, bravo. I'm missing a spirit. No, sorry. Yo, druže moje. A sam dao zrš, sine moj. Znam, znam što je. Ne, mane, ni za kurec. Jebem ti sestru u pičku. A što sam retardiran? Zato bravo sam mogao da poginem na midu na keca, nisam uopšte gledao druž. Ember izmislim. Joj bože, ja sam retardiran. Ember izmislim. Buraz! Znaš sam strajko. Sad sam promijenio invok. Thank you.
Ja ne mogu da... A, dobro. A, joj, rune, gled dole, ne mogu da odem po nju. Aj, uplaši ga nekako. Evo, Juger, sam strike će me. Nemam koga, jebi ga. Gledao sam, da, gledao sam dole, runu, jebo me, pas. A ne kažem zbog tebe, nego. Mat tvoja. Što je šure dole? Evo ga, Ember. Ma ne može nam igra ništa. Leti moj last hit. Zaleti, vrat. Neće, ne smijem, pa ja ću sam u njega 10 puta družiti. Gle, ovaj high ground miss. Ajde sad da se igra udvada. Ne konta li da ne može ništa uraditi? Go, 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 privjet, privjet. Ember, nisi. Kako ali? Kle ti šupak, on ide... Hoćeš gore, Johnny, da ih iskamđijemo na brzinu? Ono, možeš, a i nemaš potrebu. Sorry, ček, ne, ću, imam free farm, nam idu. Specijalno, ubijeli smo. Hoću Ursi da pomognem da ubijemo Nashora na brzinu. A, što sam bacio meteora, me treba našamarati. Eto li neko brat. Ajde, kurac.
A, još jedno bomo lako. A, svaka di on. Kurac, daj odradimo kombo, nema on redman, to je stavljeno. Ajde, dočekaj ga, Johnny, bravo. Aaaa! Bravo, Buras, bravo. Nisi imao kulva ovaj na invoku, brat. Olgu, dogu. Čoj, Matos, dole, what the fuck? Viper. Neće meku. Help, bot, eh? I'm coming. Aj, ja, odi vamo, bre. Dođi, dođi. Ajde dole da ih iskamžijamo, Johnny. Da. Da ću Linu da ubija, mani si njega. Gde mi je Lina jebote? Ajoj, da si, kako ga nisi zalepio za ovo jebote? Ajde, Jagera! Heal the healing. Jonas, ne znam kako ti pomognem te, bro. Nikako. A gledaj Lina skoliko mi je preživjela, sad ću ubit. Nisi mi da gde je otišao Lina. Šinja, šinja. Probaj. Ubijem Vipera i ostavim Linu, rekao, umreće, brate, i on preživi, frajer. Što radiš to, brate? A stanovat? Stop feeding them, for fuck's sake. A gle Ursu, druže, ti ćeš ti, bakiš, ano. Ne, joj, promašim. Evo, uvadi ti ga iz govana, sad sam ne znam kako. Can I have help? Now, please. Joj, mani, nemam iza leka, druže. Nemam, naš način nemam. Ajde, kurac. Tu djebete od mene više. Nemoj sam vam da ješ gov. Evo, Jokera nekako rokne, tu nema ništa, brad. Pa nema, kad ima Buraz, koliko je puta umro? Gen 3. Opet, brate, ono. Ružo, koji smarač, ovaj raketu, a Viper prati sa Rodofasa. Jo, mamu, jebem, kako mi je preživio, še neću kao da bacam Defending Blast, pa sam ja, brate, mental bombonica. Mogu sam ne biti lika na tijeti. Are u sredo. Are u sredo, a? Opa! Malo ću, da ću očiviti, a? Opa, mili. Ođi vamo, mano, ti jebem u pičku.
Ajde, ovamo ovog Johnny. Evo ga, tu je. Bravo, Jonas. Zobalo mi igrica, what the fuck? Šta je, regreo se kom? Ne znam. Nije, brate, ne znam, samo mi zobalo igra, brate. Ajmo, ajmo push žule, Johnny, da uzemo tu kuricu, brate. Ja imam multi isti, ako ne... O, ma, imam ja kataklizmu, druže, prebit ćemo ih. Evo isti. A to je to. Jebat ću mu kevu, pičku, sad nemam mane. Please, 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 please! Aj, je sranje. Aj, jebem im kevu. Juh. Nemam te verim koliko mi trebalo, juh jebe mi mamu, pičku. Pa druže, mana nestala, kataklizmu bacio, mana nestala, evo nestala. Gledaj brata, s Ranger, kojem kontan dolih ne znao kojem je game-u, kunem pa ne, prilike, tako se gori, pa. Pa ne, sad ću spojiti lepo Linkens i onda nijedna target spell njihova od ultija ne može ništa mi uraditi, znači ni Laguna, ni ovome Viper Strike, baš ulica. Evo ću ima. Druže, kako si na 21. levelu, 22. minutu, ja ne znam od ovo. Obudas. Agana. Nema ga juge. Nemam, čekaj, stani, nemam, da sam živ pa da... Pa ne, pa samo da ga zakucaš i da bacim kataklizmu, mrtav je, vrat. Deseline i šta ima? Možeš ga ubiti lagano, vrat. Mada ćeš moći da probiti. Da, da, vidio sam. Aj, sad ću ja idem dole da odbrnim i zakuvam, zakuvaj na midu ja, imam buc. Ursa Roša ide biti poen. Evo ga! Ovde. Imamo ovde čoveka je. A sad ga ne možemo ubiti, ali imam čip... Aaaa, evo druž, oni imaju... Sentry here! Nemam čime da ti pomognem, druži. Mogu samo ovako, bravo. Aj, molim te, prijeđi. Hvala. Johnny, ili imaš nešto da ih zakucamo tu, a? Imam kataklizmu ja, ajde. Pola gasa, druže moj. Ajde, ajde, završimo, ne mogu da gledam više ove račare. Ringišpil. Ringišpil. Šupak se zavrteo, mislim da ću njega dići u... Evo ga ovdje. Jump, jump! Oh, you don't have a blink. Ajde, druže. Ejde, Viperu, druže, odmori me, ono... Ubiti me ne možeš. A ja pušam u majke, ti ne mogu da ih gledam, još ne igram samo. Evo samo da se tebe maši prolazi. Why would you send the courier back when it's right next to you? A, viš ti kakav sam ja, retard. Don't be mad, bro.
Druže, zosta se dobro. Ursa. Nemoj se tići, vrat. A ovaj što imaš... A, jabac. No. Aj, završaj tu, sad se teleportovac. Mi kras se rodi. Beži, Johnny. Beži. Sad će doći, sad će doći. Baci mu prvu faktor da je glupo. A, i ova si izvuzo, brać. Sad će ja za 4 sekunde. A, dobro je, tu mu je kraj. Što vozaš? Kad znaš da ne možeš provoziti sam tebe mi ti. Te otakle ovaj puce. Nijem Johnny Dagger da znaš. Šta nego, odlično, samo što... Ne vezi. U stvari poginuli smo vas dvojice, nije nikdo. Space Creator, Zeus. A, druž, nećeš još dugo, veri mi. Samo još je da red i neš više. Aj, kuriru, donesi mi to više. Come on, come on, come on. Such things. Look at what you. Should we have missed the arch speech? Let's push, let's push. Yuri, Yuri, some Yuri, Johnny. Don't have the crit. Joj, bože, šta sam ja uradio. Bravo, Jonas. Gde sam ja bacio ovaj EMP, znači... No, nogu mi je brz sens, brate, na ovom mišu, ja ne znam koji mi je kurac. Da. Ajmo ovo završavati. Kako sam se nadao za prvi game s simulkirom, pojedio sam u pomoć. Kurac, polagac. Get the ranged. Get all, ne, mene ja kripo je ubio.
you. Ah, oh, you're laying half the bro. Yeah, they go. Дал ти вериш? Вериш да он фраер купил Dust и скочил на мене? Уш, я пин. Хвала Винд Рейнджер. А Ембеш, друже моје. Јо Ембера. Знаете, друже, вериш да сме играли ово још 10 минута ми би изгубили. Ово је уже тотално ментал. Погледмо айтеме, друже. Погле ти ову игру. Погле ти ову игру, друже моје. Koje su ovo operacije, Dobro. Šao tatana. Na, daj pošli. Svi ti druži, njima healthe posle kataklizme majke. Pa da. Daj mi da sam još, a nisam mogu ulti, bio sam stanio. Ma nema vas. Aj, Twix. Jebi. Evo da je, paraju se. Već što volim, ove ribe što odrede, tri skleka u gova, tri čušnje u teretani, i onda tu su slike, hard work, squats i ostalo, kako bi ja to tuko, bato. Ja ga pogledam, oj Ursa, nema ništa, što ima Shadow Blade i... Nema ništa. Šta si ti mi? Ništa. Ja su konto na farmam baja moja, onem ništa. A Rangerka, item build. Doga te. Čekaj, čekaj, Johnny, za 4 sekunde sam tu, 3. Ne znam da se džuskamo, a? Možemo prvo... Ne, ne, on čim se on kurč, nije on sam, burez. Neka. Evo vidiš, daba njemu. Kakav te generik? Džusko, neđusko, burez moj, on je ispojil. Trebalo gore. Imam ja po TP, John, idemo gore, brat. Ajde imam aganim sada. Što tebi aganim? A joj, ti imaš ono sranje svake 2 sekunde. Ajmo, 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 ajmo. Meni definitivno s ovim herojem da da čovek, da imam 0 sekundi, bilo bi sramota da ne, da mi ne da brat. E, ja, Johnny, ja svi, e, sad umri. Sigurno. A gde ćeš umreti, sluj? Ne daj Bože, kad mu damo lakli. Šta gori? Ko top kaže. Aj, druže, muka mi od njih koliko su loši. Boga mi, nadam da ćemo dobiti ovakve rete. A druže, a gle njih, druže, ko je odakle ovim liku ima Divine... Divine dvojka. Ja sam njemu, ubio Boga u njemu na midu, druže. Sad još jedno. Imam meteor. Ne! Jebi ga. Oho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 h
Promašio sam tornado, mogao sam spasit čovjeka je. Ali tebi sam šupak izvuku na glavu. Kura, svu trojicu. Pakovanje. Al daba, umra nam je carry, bo sad pere da je bio ursa, buraz. Sad da je bio, da, ništa, ništa, gotovo. Propo game, buraz, strile, ne za igre ti mokra i gotovo. Prilike. 100%, buraz. Rike polup. Bega odatle! Ju. Prodao sam te, mislim te prodao, baito sam te. Nije, baito si tamo negdje on bio daleko za spira. Bio. Ja jebem mamu u pičku. Wind Ranger, why you didn't orchid on him, bro? Use orchid. Dinosaur vam je ember. Može ember da ga duva samo. Mogu da sun by back, koji svi su živi. Neka ih ne. Ja sam ovdje sam si džuskan s njima. Pa sam i dobijaš ih. Nem, da imam cooldown na sve, okrenuo bi se ja nego ne. Let's wait for the next. Kao deset sekundi. Joj druže, dok se oživim, boga ot. Ivana! A ti si tu? Alo, mislio sam da si u WC-u. Parkiću, ve. Dobro. Sporio se. Brajera. Mars, go for a nullifier instead of... Odakle ti mane, mamu, ti jebem. Nemoj Jonas, nema pati. Promašio sam cold snap, jebeni cold snap sam uspio da promašim, to samo i može se desiti. Sada ćete su. Jel da ispitamo ovo. Mogli smo ovaj game završiti 20 puta, ali ovaj ursa dečko je, ja ne znam šta on radi. Hoće još jednog rošana, vratno ima onaj neki quest ili tako nešto, ono. Aći ćale, da reći kun heks napravio kako ću mu jebati mamaru. Do you want refresher invoker? Of course I want invoker. Yeah, of course. Are you in Mike or my Kamjianya, sad? Are you in Kamjianya, sad? It's more money than I thought. Where's Jonas, dole? Moško, zakuca ti jebem te! Išem, pardon.
Pa što mi ne uništimo drugu škrinju, mene to zanima sad ja. Morskom pop. Why do we go top when we have their axes, man? Push the fucking bottom way. Because the creeps are closer here. We can go mid as well. It's not like we're gonna use the creeps, but... we only need them in the base. Mom, yep. Hoćete li umri? Gde su braće, više ne znam koga bijem, brat. Da. Ajde, so end the fucking game. Loš si opis stavio, treba si napisati Ark Warden i Invoker, ali... A dobro, šta? Kontakt će ti. Šni... A, me braće komenduju, tu nema šta. Ko je fail bio? To je Urs, ali tako? Ne znam, Bure, znam da smo ti kako god da je failovo i kako... A slabo sam ja, on samo 56.000 damage, to je slabo. Ipak ti druže, s ovim draftom da su nas pobedili, pre ja ne znam ukucao bi se u glavu. Ja druže, ne znam kako da se... Gde ti moji? XPM, ja sam 1000 XPM-a imao, brate moj, kako? Ne znam, znači nijedan ovaj tom nisam uzao, niti imam Midas, ja ne znam kako sam uspeo to, brate. Znači, ja sam ja ubio ljude, ali ono, brate, šta znam. Ne znam. Aj vidi gde su. Ja gladan kao pseto, druži. Ajde izjedi. Aj odi ja popne. Hoćeš? Ajde, ajde, sad sam tu sam, evo. Ajde.